evo nas ponovo u novoj epizodi Minigamesa i mi danas igramo neku igricu. Nemam ja pojma kako se zove, evo vidite dvojica nas igraju. Evo ko propadne, igrat ćemo nekoliko runda, zato što da niko skoro ne dolazi. Mislim dolazi, ali vidite koliko ih je malo, ali nema to veze. Ako ne znate kako ovo igrati, dole će vam biti vune, na primjer ovdje sad plava. I mi imamo 2 sekunde, ne znam, 2, 3, 4, ne znam ja kako ovo ide dole, vidite u levelima i moramo doći na ovo. Evo sad igramo mi ovoga i moramo otići na crvenu, evo nije daleko. Fađu. I idemo sad nova arena, bum. Žuta. Imamo 4 sekunde, što ja mislim, ne. Imamo 1 sekundu, ali runda ih je više. Čekaj, nisam ja skontao to. 5. runda, idemo na plavu. Ovo se ide brže i brže. Vi vidite kako je na početku bilo skoro. Zeleno. Na zelenoj. Ne smiješ past. Mislim, moraš past. Dobro, pa idemo brzo, pa moramo da stignemo. Dobro, pa sam preskočio po... To, stigao sam na vrijeme! Jeee! Idemo. Zelena... Moja najdraža boja. Zelena... Ne dam se sad ići. Ovdje ćemo. Još to van ne padne, kak se već zove. Tu nešto tako. Nadam se da me čujete, to je obavezno. Ima ovo da padne, a ja volio da padne. Dobro, pa sam stao na vrijeme. Jako nisam znao. To polje, je, pobjeda! Bum, bum, samo ubija da padne, to nema veze. Evo nas, ponovo idemo igrati ko arena 4. Koju ćemo arenu? Čekajte da, nema veze. Ako čujete vama nekoga, to su moje sestre, naravno. One su stvarno vrlo dosadne. Idemo arena, arena tu, arena van. Ups, ne radi. Arena 4. Arena 2, arena 4. Moramo arenu 4. Bum, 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 bum. Nikako je ružno, još ljepše nego vidite kako sam ljepši. Zebajim se. Takav mi je skin. Arena 4. Da svi igraju na arena 4. Mislim jedina ne može arena 4. Za sad, ne znam. Dok ovi drugi ne uđu. Uđe ovdje više arena. Evo neki dan su mislim na Minecraft Joker igra, ovo je davna igrica napravljena, ne znam. Ja mislim da je davno. Imaju samo 4 arene. Nešto se bilo pobrkalo, bilo je i 8. Pa ne znam šta. Vidite, sad vam pokazati, ovdje su trebala biti još jedna arena i tamo ovdje trebalo biti još 2 i ovdje 2. To je trebalo biti 8 sve i van. Go! Opet nas dvojica. Trojica, je! Imam da i pobjedim. Ima da i pobjedim. Moram da budem prvi. Oprostite ako se čuje tamo neko od mojih roditelja ili ostalih stvari. Ja pošla žuta. Dobro je pa sam stao.
na zelenu. Bum! Mislio sam da ću past, ali neću. Žuta. Biće nekoliko, još 2 put, ja mislim poslije ove, još 2 put ćemo igrati. A neće dugo trajati epizoda, naravno. Žuta. Dobro, pa sam na žutu stao. Da nisam propao bi i onda je gotova igra za mene. Da nijedno nije bila plava. Evo sad je, ja mislim. A što sam, ja mislim, u prošloj epizodi govorio, Captain Sparklez. On ima 7 miliona ili 6, ne znam, ja nisam baš njega gledao. On je među najdražim, ne gleda sad koliko on ima pretplatnika. Ja sam govorio da ima 8, ja mislim da ima 7 ili 6, ne znam, nisam sad, ne mogu se sjetiti. Plava. 10. Runda. Zelena. Pa bio sam na zelenoj. Žuta. Gdje je žuta? Dobro, je stigao sam na vrijeme. U 1 sekundu. Vidite, skinuo sam još jednu igricu, City Car Driving. Ne znam, vidio sam od nekog malog, mislim vidio sam na YouTube kako skida. I meni se dopala igrica, tu se voze auta, možda je budem snimao i možda ne. Ali vidit ćemo. Lupao. Mislim da je pao. Ili je lag, ne smije biti lag, ne sad pao, ne znam. To pao je, ne laga. Lag, kako? Mislim da sam pao. Lag. Oprosti ako ovako puno laga. Ne znam šta je bilo. What the fuck? Nešto se desilo, nije pojma. Pao sam, ne znam, lag bio prevelik. Nema veze, idemo mi arena 4, 3, arena 3. Arena 3. Arena 3. 2, 1, nadam se, bit ću sam, sigurno. Ne, nisam sa ovim volacom, nešto tako se zove. Možemo da trčimo. Ovo je stvarno meni dobra igra. Nadam se da i vama. Druga strana. Idemo sad crvena, ne plava. Naravno plava. Vidite, sad ovo ne vidite u donjem desnom kutu, kako se zovu, brojke od Frapsa. Evo sad sam ih maknuo pa se ne vidi. Sad mi je ušla mama, mori da idem jest. A sad sam baš počeo da snimam, ali nema veze. Reću, ostavite mi malo. Naravno. Jo, kako se deru, brate, prostite na ovom smetnji. Stvarno su dosadni. Baš kad ja snimam, ali danas niko neće da priča ujutru kad sam se probudio. A ja o kojoj temi pričam ne mogu vjerovati. Hajde, pan. Čekajte da vidim ako je na žutoj. Žutna igra. Ako.
Bez zvuk, malo ću plačak, malo. Plava, ne. Dobre, na brzaka sam. Crvena. Umalo da sam preskočio, pa tamo. Onako je blizu. Nadam se da me čujete, još jednom da vam kažem i da vam kažem lajkujte, subscribeujte i šerajte. Nadam se da me čujete još jednom. Žuta, zelena. Ne moram se micati. Žuta, plava. Ne, malo da nisam pao. Dobro je. U zadnji tren. Ja mislim da bi pao da sam sekund kasnije. Zato su nam dali brzinu. Ne, pak! Nisam vidio, a da, ali nema veze, idemo mi druga arena. A druga, ne znam, četka, sad će biti četa. Čekajte, prva, druga. Ne radi ove dvi. Za sad. 30 sekundi. Wait. Arena. Tu. Arena tu. Arena tu. Arena. Tu. Arena tu. Arena tu. Tako, ušao jedan u arenu. Tu. Devon, nadam se da se zove i oču, sad ćemo mi ići u 30 sekundi. Ajde hodat da vidim koliko... tu je glava. Nisam vidio da je tu glava. Vidite, šuplja mu je, ništa se ne vidi. I ovo mi je šuplja. Šuplja, nema ni mozga, brate. Samo oči. Ne znam kako vidi kroz 10 sekundi počinjemo. Jo, dobro su mu sluša. Mora da sluša sve pjesme. Wait, ja sam igram, nemoguće. Nemoguće, moram ponovo da izađem i da padnem. Oprostite na ovome. Trebalo su da igramo svi. Kako oni igraju, ja nemam pojma. Bude ih puno. Jedno, najmanje... Jedno, 5, 6, 7. Ne znam, nisam zapamtio. Ne mogu da uđem. Arena free. Arena 4. Arena 4. Arena 4. Arena 4. Arena 4. Ajde te, Arena 4. Mora bar jedna bit. Ne mogu igrat sam. To je malo glupo. Ajde ti, okreni se i čekaj na to Arena 4. Arena 4, Arena 3, Arena 4, Arena 3, Arena 4, Arena 4, Arena 3. Ajde te požurite, ne mogu ovako. What the fuck? 10 sekundi, ne, nije 10 pi. Ajde u koju zapadnem. Ako bude negro sam, ja mislim da će to biti to. Ali nema veze, bit će u idućoj epizodi bolji minigame, bolja igra, sve bolje. Možda ćemo sljedeći parkour igrat. Ipak će to možda sa Antom, kao on popravi kompjuter, ne znam, nije mi govorio, dodavat će rama puno, ne znam nija, i očistit će kompjuter. Zato što mu je previše lagalo kad je snimao, očistit će cijeli kompjuter. Koja je sad arena? Nemam nija pojma. Ovo se živica zove Call of... Ne znam nija kako se ovo izgovara. S-H-U-F-F-L-E. Tako. Čekajte da idem u mogućnosti.
Vidite, gotovo sam igram. Šta ima veze, evo pašću. Ali nema veze. Ali nema veze to sad. Ajde, eto da vidim, ajde, hoće li ova otići u kojica, ne otići. Ako da u tu ja sa njim. Pa možda odigramo četvrtu. Ajde. Iguin Arena 4. Ajde Arena 4. Ajde Arena 4. Kaka Arena 4. Arena 4. Arena 4. Arena 4. Arena 4. Ajde Mimi, idi da nas bude troje. Ajde odeš na Arena 3, stvarno si grub. Ako ti tako, ako si muško. Play, free player, yeah. Yeah, free players. Free players. Yeah. Oh. Pa vidi, ne mogu da stavim ovo. 5, 4, 3, 2, 1. Lola! Jel nas troje? Jes, troje nas je. Idemo žuta verzija, žuta. Ostavi opet na žutu, nema veze. Where's the ball? Kad dođe do pola, ja ću. Joj, kako me grlo boli. Puno pričam. Nadam se opet da me čujete. Jer ja stvarno sebe ne čujem. Jedva sebe čujem, nadam se da vi mene čujete preko YouTube-a. Jer sam prošli put kad sam stavljao blizu slušalce i mikrofon, mislim mikrofon je poseban od slušalca posebnih, kako sam stavio mikrofon, blizu mi je bio mikrofon, toliko blizu i ja da vidim ja nekako mi ševrlja mikrofon, nije da ševrlja, ono prekida i sve ostale stvari, ono ovako, ono, ja pričam pa se jako čuje. Ovako ono priča, pa nekako drugčije nešto kaže, pa ne znam šta se desilo, pa sam odmakao puno mikrofon i sad ne znam jel me čujete ili niste, pa zato. I to je to, moram da i pobjedim, da budem prvi, yeah. Ovako će mi se zvati epizoda Minecraft minigame EP2 i ovo je Call of SUFLE, ili tako? Ja, tako. Žuta, veš, a tu je žuta. Nisam vidio žuta, ja kraj mene. 4 bloka od mene, 2, 3, ne znam. Crvena, ne, nisam vidio. To pao jedan. A nije kraj mene. Ne, umalo. O, to je oba dva pala. Tu, oba dva su pala. Yeah, I'm the winner. Yeah, winner. I to je to bilo naše epizode. Nadam se da vam se svidjela i da vam nije štekao moj mikrofon ili da ste me dobro čuli. I to je to, pa lajkujte, subscribeujte i šerajte i morate i komentarišite, naravno možda i to. Pa vidimo se u sljedećoj minigames ili sa Anto minigames, naravno parkouru. To je to, pa onda vidimo se u sljedećim videima, bok.